Gospodine Tošiću, 6:5 utakmica je završena, Pirot ide u sledeće kolo, to je problem gosti u kakvom su sastavu došli i šta su hteli ovo na kraju. Ono što je najvažnije je da ste prošli, da ćete igrati u sledećem kolu i da će se možda dogoditi da se ovde u hali Hej igra još neka dobra utakmica. Da vas čujem. Ja prvo da čestitam mojim igračima koji su dobili ovu utakmicu, čestitam i ekipi Tango Liman koja je odigrala vrlo dobro, došli su sa 5 igrača, to što igraju sa igračem više mislim da igraju najbolje u Srbiji i rekao sam im malo pre u razgovoru da igraju odlično to sa igračem golmanom i moram da kažem nekim situacijama su imali sreće i ali zasluženo smo mislim pobedili, imali smo prilike da pobedimo sa 4-5 gola razlike. Opet kažem, malo ozbiljnosti kod pojedinih igrača treba da bude. Očekujem da to u sledećim utakmicama, ali svi su pokazali koji su igrali večeras koliko i kako treba da dobiju šansu u sledećim utakmicama. Dobro, ali mislim da su gosti neozbiljan ton dali time što su došli sa samo 5 igrača. Pa jeste, ja to... Ali to je njihova stvar. To je njihova stvar, to je problem, da sad ne kažem, ja mislim tako ne bi nikad otišao na utakmicu kao što su oni došli, jer to je stvar kluba i njegove ozbiljnosti i mislim da ako su mislili sa 5 igrača nisu trebali da se takmiče, da samo jedno divno takmičenje, da kažem ruže. Što se nas tiče idemo dalje, nadam se da se ovi moji igrači što su povređeni što pre oporave. Igramo protiv njih tamo i ovo što se na kraju dogodilo, ja mislim da je to sve smišljeno da bi napravili tenziju za u nedelju u Novom Sadu.